I pozdrav svima, student tima, idemo na zadatak 2, 3, 5. Dakle, homogena linearna diferencijalna načina sa konstantnim koeficijentima, očigledno na našem putu, kako ćemo da rešimo. Znači, napravimo karakterističnu jednačinu, lambda na četvrti minus 1 jednako 0. Sada lambda na četvrti jednako 1 ima 4 nule. To su 1 i minus 1 i minus i. E sad, kako nalazite četvrte korene jedinice, to kucite kod mene na kanalu Antikoreni kompleksnog broja, Stefan Spalević, i vidjet ćete da možemo da nađemo da su to nule, znači lambda pripada 1 minus 1 i minus i. E sad, ovako, šta sam vas ja do sad naučio? Ništa. Znači, kada imamo realno rešenje ove karakteristične načine, znači imamo 1. Znači idemo e na 1 puta x, e na x. Okay. Uz minus 1. Znači svako ovo rešenje će da nam formira jedno rešenje ove diferencijalne načine, a po onoj glavnoj teoremi, kad imamo 4 nezavisna rešenja, njihova linearna kombinacija čini opšte rešenje ove homogene diferencijalne načine. Pazite kako to može. Znači, svako rešenje je u bijekciji, znači, generiše jedno rešenje, jel' tako? I onda imam 4 rešenja koje su linearno nezavisna. Znači, svako rešenje ove polinomske jednačine, odnosno karakteristične jednačine, generiše jedno linearno nezavisno rešenje. I ta 4 linearno nezavisna rešenja formiraju celu, znači rešenje, njihova linearna kombinacija formira opšte rešenje diferencijalne jednačine. Ok? Znači, idemo e na lambda puta x, e na 1 puta x, e na minus 1 puta x. E, a šta smo rekli za i minus i? Znači, kompleksne nule se javljaju u parovima, to je zato što su ovde realni koeficijenti, to je teorema o konjugovano kompleksnim nulama. Znači, kad imamo i i minus i kao rešenja ove karakteristične jednačine, znači, ovo i će nam generisati dva rešenja. Znači, oni se javljaju uvek u parovima i onda će samo ovo jedno i da generiše dva. Znači, tehnički ga generiše i ovo, ali nećemo, mi ćemo da radimo tako što ovo oformi dva rešenja da bismo imali od ta dva korena zapravo dva linarno nezavisna rešenja. E sad, kako to radimo? Znači, idemo e na isto lambda x, e na i puta x, znači uzmemo ovo pozitivno, e na i x i po Eulerovoj formuli to je kosinus x plus i sinus x. To je Eulerova formula. Rekli smo da preko Eulerove formule možemo da dokažemo da je i na i realan broj. I na i da je realan broj. Kolege, mogu da koriste kao pristup devojci u klubu, kako možete prići devojci u klubu, znači kažete ćao ćao, ja znaš da je i na i realan broj. Jako, ovako, dobar pristup, morate priznati. E na i x je kosinus x plus i sinus x. E, i sad ovo su dva linearno nezavisna rešenja, znači ovaj i ovaj. Ok? Znači imam kosinus x i sinus x. Evo vidite kako smo ga formulirali. Znači opet idem e na lambda x, samo što neću, znači moram da izdvojim, koristim Eulerovu formulu i onda razdvojim kao linearno nezavisno rešenje. C1 puta ovo, C2 puta ovo, C3 puta ovo, plus C4 puta ovo. Evo ga, hop. Imam opšte rešenje ove homogene linearne diferencijalne načine sa konstantnim koeficijentima. Bam.